Predstoje nam teški i važni zadaci. Sve napore usmeriti da Priština ne uđe u Savet Evrope. To su glavne poruke predsednika Aleksandra Vučića, koji je juče prisustovao vanrednoj sednici vlade Srbije. Za to vreme, dijalog Beograda i Prištine u Briselu prošao je bez rešenja. Za 10 dana dve strane očekuju novi poziv. Može li Srbija, iako može, kako, da spusti rampu Prištini za ulazak u Savet Evrope? Kakvu diplomatsku ofanzivu će pokrenuti državni vrh? Hoće li i kako pomoći susret Vučića i Makrona u ponedeljak u Parizu? O tome razgovaram sa Dušanom Janjićem, predsjednikom Foruma za etničke odnose i Zoranom Anđelkovićem, nekadašnjim predsjednikom Izvršnog veća Kosova i Metohije. Oni su gosti u Ranka. Dobar dan, dobrodošli. I Vučić je juče na ovoj vanrednoj sednici vlade Srbije istakao da nam predstoje teški i važni zadaci, kao što rekoh, i spremamo se za diplomatsku ofanzivu. Za kakvu? Pa, đavo je u detaljima. On je mali detalj koji je predsjednik Vučić izgovorio, a to je uputstvo da sada u toj ofanzivi se ne oslanjaju samo oni koji je budu vodili samo na dokazivanje da Kosovo nije država. Samo da vas, evo, izašla je vest. Dačić je rekao da danas počinje formiranje tima za sprečavanje ulaska, da. Vodit će ga Dačić i Petković. E, to je taj tim koji treba da ima u vidu, kako je predsjednik javno izjavio, vjerojatno i druge stvari, ali to je vrlo važna startna pozicija. Jer dokazivati nekome ko je već priznao Kosovo da Kosovo nije država, nije dobar argument. I ja lično mislim da mi, kao što je sam predsjednik rekao, nemamo neke velike šanse da stavimo rampu. Ali stalno se zanemaruje status unutar. Ima punopravno članstvo, ima pridruženo, ima... A ono što je još važnije u toj borbi, to je da se moraju iznositi činjenice, kao što mislim da je i predsjednik deo rekao toga, činjenice koje pre svega dokazuju da Kosovo nije ispunilo uslove Kopenhageškog kriterija. Sad ću reći vrlo direktno. Nije samo zajednica srpskih opština. Nego? Ne možete samo na 26 hektara ili koliko što je pripadalo manastiru, pa onda uknjiženo posle velike sudskih sporova i status Srpske pravoslavne crkve. Briselski dijalog nije završen. Lepo piše, će biti specijalni sporazum o statusu Srpske pravoslavne crkve, da će biti kulturno nasljeđe, da će se rešiti pitanje obrazovanja i ostalog. Evo, i ova drama sa dinarom prejudicira obrazovanje. Dakle, ako bi prešli na tu vrstu argumentacije, ovo vam govorim iz iskustva, pošto sam bio u onom timu 2003. kad smo se borili za povratak u Savet Evrope. Vi možete proći samo sa tom ubedljivom, pozitivnom argumentacijom, ali je raspored takav da raspored, ako bi krenuli od toga, unapred kaže predajem se. Nije ni to dobro. Dobro. I završavam jednim primjerom. Kad je bilo glasanje za UNESCO, Poljska, koja je priznala Kosovo, nije glasala za članstvo UNESCO. Znači, moramo ići na tu argumentaciju koja se tiče činjenica, jer jedna od ključnih stvari za članstvo u Savetu Evrope je poštovanje vladavine prava i manjina, mi u srpskoj zajednici, i drugo, naravno, poštovanje imovine i ostalo. Da. E, ali ovdje imamo, ovo što je rekao gospodin Janjić, ovdje imamo i one koji nisu priznali Kosovo, ali se ne protive da ono uđe u Savet Evrope. Imamo, u stvari, suštinski problem izveštaj Dore Bakojan, koja je u prvom izveštaju govorila o tri tačke, ako mogu tako da kažem, tri pitanja koje Kosovo ima kao problem, da uopšte se razmatra i na političkom onom njihovom delu kada su razgovarali o predlogu Savetu Evrope, a to je pored ovoga što je potpuno nonsens, znate, oko povraćaja 24 hektara, ali nije bitno da je 24, 26 hektara, što je Ustavni sud doneo odluku i sada odlukom takozvane vlade u Prištini, jel tako,
oni upisuju to u registar posle 8 godina. Znači, kada, a valjda je sudstvo nezavisna institucija, a sada kada je reč, na primjer, o centralnoj banci, Kurti prekjuče, pre, u sredu, popodne, je govorio o tome da je centralna banka nezavisna institucija i da oni neće da se mešaju i da nema šta bez njimi da razgovara juče u Briselu oko toga, jer je to kao nezavisna institucija. Sad, centralna banka, koja u principu nije nezavisna institucija, znači, ne može da, nema pravo da Baslimi kao potpredsednik te takozvane vlade razgovara o rešavanju pitanja dinara, a ima pravo Kurti da donese odluku da se upiše vezano za odluku Ustavnog suda njihovog. Znači, ovde je drugo, znači, ona je jasno govorila za zajednicu srpskih opština i eksproprijacija koje su napravili skoro na 100 hektara, 90 nešto hektara za formiranje nekih baza policije, vojske, njihove štalije već na severu Kosova. To su bile tri tačke koje ona u izveštaju prvome saopštila, što bi rekli, funkcionerima Saveta Evrope, i to je javno iznela. Iza toga ona menja svoj stav i samo kaže da je dovoljno ovaj prvi deo. A zašto je toliko važno insistirati na zajednicu srpskih opština? Pa i ovome čemu je prišao gospodin Janjić, jer kroz zajednicu srpskih opština se rešava i obrazovanje, i bolnice, i domovi zdravlja, i funkcionisanje lokalnih samouprava sa većinskim srpskom zajednicom, znači, uključujući i crkve. Mnogo toga se iza toga, kada se formira zajednica srpske opštine sa ovlašćenjem koje ima, rešavaju ta pitanja. I sad, da se vratimo na ovu konkretnu stvar, slažem se, nije videlo se to i oko ove preporuke da budu pridruženi članovi ili Saveta NATO-a, da nije najvažnije pitanje, ako mogu tako da kažem, da li je neko priznao Kosovo ili nije priznao, kada zapadne zemlje ili kad zemlje Kvinte pritisnu i Bakojan i ove druge zemlje, oni glasaju, ukoliko se oslanjamo samo na tome da mi ne dozvoljavamo ili se ne slažemo da oni postanu članice neke međunarodne organizacije zato što nisu članice Ujedinjenih nacija i nisu priznate. Jasno je da se ovde nastavlja tendencija u stvari otimanja teritorije, nezavisno od pravnog statusa Kosova i Metohije, u smislu pravnog statusa stana. Zato mora da se ide na poštovanje onoga što su osnovni uslovi Saveta Evrope, a to je poštovanje, i oni zato i postoje, ljudskih prava, manjinskih prava, pravne procedure i poštovanje međunarodnih obaveza. Zašto kažem međunarodnih obaveza? Zato što su oni briselski sporazum usvojili u toj njihovoj skupštini dvotrećinskom većinom. I pa prema tome, ako sebe smatraju državom, i ako ih oni smatraju državom, a smatraju ih većina tih zemalja u Savetu Evrope državom, onda oni imaju obavezu da sprovedu ono što je međunarodna obaveza. A međunarodna obaveza, jer su izglasali u parlamentu prištinskom. Jesu. I sad ovo što kaže gospodin Anđelković, i rekao je Vučić, ključni argument Srbije treba da bude to što vlastima u Prištini nije ni u planu formiranje zajednice srpskih opština. Hoće li taj argument i koliko će ga prihvatiti oni koji se zalažu za ulazak Prištine u Savet Evrope? Pa hoće, ako bude stavljen u ovaj kontekst o kome je sad govorio gospodin Anđelković. Znači, to je prvo kontekst ukupne zaštite. Zašto bi mi trgovali? Pa dajte mi ovo, pa dajte mi ovo. Ukupna zaštita statusa srpske zajednice. Jer to je deo statusa Kosova. Vi ne možete biti priznati kao nova evropska demokratska država od 90. godine. A da li vidite kako to bledi? Pa ne bledi, vidite. Koliko smo se mi bolje se vratimo, kad smo prošli, kad smo se pojavili sa zakonom o manjinama, dan danas, u Evropi će svi reći zakon za nacionalne manjine Srbije je najbolji. Jer se drži te i vrednosti koje svi mogu da prihvati. Zašto ovo govorim? Zajednica srpske opštine jeste, ali nikad nije do kraja jedna zloupotreba koja je išla iz kosovske strane i sa ovih koji su podržali. Nikad, stvarno jedna predstava na koju se naša diplomatija i politika nikad nije dovoljno ubedljivo gradila. Da navodno bi Beograd priznao Kosovo ako dobije zajednicu opština. Tu je predstavu malo podsticala i Srpska lista, nisu baš bili mnogo kreativni kad su išli na izbore. Dakle, ovo je sad jedan moment, mi ne možemo sad ceo brod da okrenemo.
Ali ovo je jedna, prije ovo je tek prva, pazite, organizacija, dolaze Interpol i ostali, gde moramo da počnemo da menjamo malo argumentaciju međunarodnog. Ovo je izuzetno važan argument. Ne znam da ste ga podstičem, ali da ste ga vi čuli kao novina. Pa oni su ratifikovali Briselski sporazum. Pa kad si ga ratifikovao, on je jači od tvog ustava. Imaš da primeniš zajednicu opština kakva je u obliku 2013. i 2015. u sporazumu, a ne da trgujemo. A zato sam vas pitao malo pre, je li to bledi? Zato što se niko ne osvrće na to? Ne, mislim da ne bledi, ali moramo mi da prestanemo da trgujemo, da stvaramo predstavu, da smo uvek pobedili. Pa šta smo istrgovali? Da jesmo baš šta istrgovali? Jeste, ako vi kažete, pristanete da vam Dora, kako se zove, Bakojanu, iz lista tri uslova. Kakav je tri preduslova? Ne može, 26 hektara ili 24 ne može da bude preduslov, on nije dokaz ničega. Osim da kosovske vlasti nisu poštovali, to je uvek bila imovina, nisu oni prepisali na... Dobro, a što onda nismo insistirali? Pa, to nemojte mene pitati. To ja sam, koliko sam ja shvatio predsednika, valjda će imati to u vidu kad budu sastavljali timove. Valjda će imati u vidu kad bude formirao novu vladu. Mora da ima u vidu. Ljudi dolaze nam i ovo pridruženo članstvo parlamentarnoj skupštini NATO-a. Drugo, ako vi to predstavite, i ako najavite da ćete to članstvo ili tu proceduru da koristite za ne isterivanje, nego za realizovanje svega što je dogovoreno, zaustavit će i Kosovo. Zaustavit znaju oni tačno koje stvari su u njihovoj nadležnosti. Tako da mislim da, naravno, ostaje ovo što diplomatija uvek dobro radila, jugoslovenska i srpska, traži prijatelje i neopredeljene, to se ja ne mešam u tehnologije, to su uvek dobro radili, ali mislim da je Savet Evrope za nas jedna ozbiljna pokazna vežba za ono što nam sledi i ima još jedan problem. Nije problem, ali treba ga razjasniti. Ja govorim sad iz reakcije međunarodnih s kojim ovih dana i ako ćete i medija, CNN-a i ostali, kad slušam njihova pitanja, onaj disclaimer, ono pismo koje je Ana Brnabić poslala zameniku direktora, se ne odnosi, odnosi se samo na Ujedinjene nacije i telo Ujedinjenih nacija. Znači da mi smo onda faktički prihvatili i de jure tim pismom član 4 sporazuma koji mi zovemo francusko-nemački. Ne, to zove sporazum o putu ka normalizaciji. Nismo učestvovali i nismo dovršili mi kao država Ohridski mapu, na to ne mogu se pozivati. Ali mi moramo imati dobru argumentaciju. Koliko nas obavezuje taj član 4 sporazuma za koji sad kažemo, pravimo se da ne znamo gde je. Nažalost, čak i da nije bilo drugoga dokumenta, to pismo Ane Brnabić, zameniku direktora, je referenca da smo mi prihvatili, da ćemo izvršavati sve obaveze, osim, stvarno, tačno, i ne može se tražiti priznanja u bilo kom obliku i članstvo Ujedinjenim nacijama. I organizacijama. I organizacijama povezanim sa Ujedinjenim nacijama. To je problem. Ali treba ponovo pročitati to pismo, a to će uraditi ovi eksperti. I dok to eksperti ne urade, sad ovo što ste vi malo pre rekli, ovo što je gospodin Janjić govorio oko argumentacije, i kad se osvrnete šta se sve dešavalo poslednje vreme i šta se dešava od 2013. I mnogo toga piše na papiru i u rezoluciji i posle Briselskom sporazumu i kršio je ko kako je hteo. Ili ga je percipirao kako je hteo ili ga je tretirao i odakle sad opet? Meni je odlično ovo što čujem da to može da bude jako, ali mi je negde i jak optimizam da će to da deluje. Ne, nismo, ne mislim, ja nisam shvatio ni gospodin Janjića da je on prilike optimista, nego je pitanje, nije niko prilike, čekaj, samo da kažem, znate, nije nijedan igrač kada uđe na terenu da igra sa jakim timom preko puta, nije prevelike optimista da će pobedi, ali ako nema veru da će da pobedi, on ne treba ni da, on treba zamoliti trenera da sedi na klupi. I vera je jedno, ali ovo što je gospodin Janjić naveo, ratifikacija i šta mi imamo da uzimamo jedan drugi uslov, nego to... Sad ćemo da se vratimo na to. Gledajte, mi prvo smo svo vreme sprečavali, ili bolje reći, borili smo se da sprečimo da oni postanu bilo gde, u bilo kojoj organizaciji,
ne mislim samo na međunarodnu, dobro, tako što kažemo da to nije država i tako što kažemo da oni nisu članice Ujedinjenih nacija. S druge strane, kada imate s druge strane stola predstavnika države koja je već, evo, koliko, 16 godine priznala tu državu, ajde, uzemo Nemačku ili Englesku ili neko, da ne govorimo ovim potrčcima ovde iz okruženja, oni, što bi rekli, funkcionišu pomoću maila, a ne pomoću logike. Onda ta argumentacija njima ništa ne znači, jer kažu, mi smo priznali, vi niste priznali, mi smo priznali, vi ne priznajete, ali mi priznajemo, za mene su oni država. Ta argumentacija, i to je juče predsjednik pokušao da objasni, ne pali, što bi rekao naš narod, ne igra. Znači, mi moramo da idemo na pravnu argumentaciju, a pravna argumentacija, šta su činjenice da neko postane, šta su obaveze, šta je to što neko treba da ispuni da bi postao negde nešto. Ovde sad konkretno govorimo o Savetu Evrope. Šta on treba da učini i šta treba da ispuni da postane član tu, s jedne strane. S druge strane, mi smo svesni da otimanje Kosova je počelo na to agresijom i ono nije prestalo i neće prestati otimanje Kosova od onih koji su izvršili agresiju 99. godine nazad. Znači, oni će nastaviti taj pritisak. Ovde mi samo tražimo od njih da to što oni rade, tu agresiju, otimanje Kosova, bude u skladu sa njihovim pravima i pravilima. A to je sada konkretno sa pravilima i pravom onoga šta piše u dokumentima, što bi rekli u Ustavu Saveta Evrope. A to znači onda poštovanje ljudskih, manjinskih i svih drugih prava koji na toj teritoriji treba se sprovede. I ovo što je gospodin Janjić pomenuo, nacionalne zajednice, pazite, ja bih volao da ima nacionalne zajednice u nekoj Nemačkoj, Austriji. Znaš kakav bi to status bio za Srbe i kakvu bi poziciju, na primjer, Srbiju, Austriju, gde ih ima pola miliona, kad bi imali nacionalnu zajednicu Srba u Austriji, kakav je bio da imaju tamo predsjednika nacionalne zajednice, pa kad se neki naš pojavi tamo pa razgovara s nacionalnom zajednicom, pa damo novac toj nacionalnoj zajednici, pa oni dobiju budžet iz budžeta nacionalne zajednice, mi ne bi brinuli uopšte o srpskom jeziku u Austriji ili o pismu ili o nečemu drugome, nego bi imali sigurno prava u svakom mjestu da imaju prava da uče na svom jeziku. Znači, mi iz toga izvlačimo i kad je reč o teritoriji Južne srpske pokrajine, kad je reč o Kosovu i Metohiji, tražimo da prava ona koji su tražene od drugih za članstvo u Savetu Evrope, uključujući i Srbiju, da, kada su nas primili, da to ispune, da to, a ne da ih nagrađuju sa obećanjima. Da vas, kad kažem obećanje, da vas podsjetim, Vljoso Osmani i Kurti su napisali pismo Savetu Evrope da obećavaju da će oni da sprovedu zajednicu srpskih opština kad budu primljeni. A mi kažemo samo, ne prima se neko u Savetu Evrope na obećanju, nego nek sprovede ono što je obaveza, jer i oni priznaju time što traže od njih pismo da napišu da će sprovediti, na primjer, zajednicu srpskih opština. Oni priznaju da je to važna činjenica za članstvo u Savetu Evrope. Jasne. E pa onda dajte prvo sprovedite to, pa onda možemo da razgovaramo o tome onako kako vi posmatrate da oni moraju da budu članice Saveta Evrope. E, o svemu ovome što smo sad pričali, koliko je važan, dobro, novine ovde, kad ih prelistate, pišu na stolu u Jeliseju milijarde i milijarde, sad ne znamo ni za šta, ni za to ćemo saznati. Dobro, znamo, samo nuklearna elektrana košta 10 milijardi, na primer. A zar je već poskupila, 7,5 je bila. Pa slušajte, da vi si veličine. Ona mala košta, kako oni kažu, mobila negde oko 1,2 milijarde. Ozmija nuklearna elektrana košta od 7,5 do 30, zavisi od broja reaktora, tako da ne bavim. Da, plus koliko treba i ko da se iškoluje za to, da se usavrši. Ali ovaj sastanak u ponedeljak između Vučića i Makrona i bit će još tu 10 lidera. Zašto je on važan u kontekstu ove teme o kojoj mi pričamo? Šta može tu već da počne da se radi? Jeste, pa i radi se. Dakle, nastavit ću ovo što je rekao, odgovorit ću direktno na vaš pitanje. Pa naravno je važan da će sigurno predsjednik predstaviti šta je naša pozicija i najaviti, verovatno, ili koliko može u ovom momentu, to što će raditi taj tim. Mora biti koordiniran nastup. I upravo u Francuskoj, evo, to je jedna od prilika. Kako da kažem, vidite, da se ne stvori zabluda, ja sam optimista, ali lepo vreme, a i zato sam dobro obavešteni, pesimista inače, po definiciji kaže pesimista, dobro obavešteni optimisti. Dakle, vi kad se upustite, i Anđelković je bio operativno kao izvršna vlast, a ja sam bio sa strane kao pregovarač i
takozvani i u komunističkoj partiji se ne lažemo. Vi kad se upustite kao Srbija i Srbin na pitanje Kosova, to je kao da ste ušli jedan kanjon za koji on treba i GPRS i sve, a vi imate samo balvan i trebate prođete sve te brzake, krivine, a nemate orijentaciju. To je zaista jedna, deluje ovako da je naivno, mi smo stvorili mit, to je jedna odbina. Kako su mene učili, ja sam malo stariji od Anđelkovića, ima od koga sam je stariji, su mi rekli sad kad se baviš Kosovom, imaćeš 26 u to doba obaveštajnih službi. E sad uzmite da je samo iz na glavi. Da sad imate još ovih raspalih jugoslovenskih, pa imate sad 30, 35. E zašto sad ovo govorim? Morate jasno znati ciljeve. Šta ćete postići u Savetu Evrope, Jedinim nacijama, u tom održavanju nepriznavanja. Svejedno, da li je de facto, de jure, nepriznavanja. To je sad govorim cilju države. E zato ja mislim da mi nismo nikad postavili realne ciljeve i da smo brkali babe i žabe. Evo su babe i žabe, milijarde i Savet Evrope. Sad na primjeru to vam kažem. Realni cilj je, ok, uradit ćemo sve da ne uđu. A ako uđu, dobit će većinu. Ajde uradimo sve da to bude period, ne da verujemo na njihovo pismo, nego bude period monitoringa. Da bi oni uopšte dobili status neki, da pridruženog člana. Dakle, imamo aktivnu igru, a možemo da se predamo, kad mi izlazimo, baš nas briga. E, u tom izboru ti ciljeva, pa vazite, energetika je vrlo ozbiljna stvar, kad je u pitanju Zapadni Balkan, ta energetska budućnost. I svaka čast, da moram da kažem, kad je ministar bio Škundrić, taj čovjek imao hrabrosti. I zaboravljamo. Da se promeni strategija i da se ona magla o nećemo nuklearnu energiju, da se stavi u programe, modularne su u pitanju, mi nećemo praviti veliko. Dakle, sazrevanje i ove vlade, Jane Brnabić, koja je mene lično opanjkavala po medijima kad sam rekao da je naš energetski sektor kao Hirošima posle bombe. Dakle, nešto su neki krivi, godine dođu. Dakle, taj sastanak, ako ste vi partner nekome, nije važno, sadite u Francusku i hoćete da radite energetika, ono što povezuje više od, nažalost, kulture. Pa zašto je Orban? Pa nije on rusofil, ali koristi naftu, gas iz Rusije. Dakle, hoćete gledati, to se razume i to je dodatak i da završim, moraju se kombinovati svi resursi. Ja mislim da se ova naša vlast davno zatvorila od Tadića u vrlo uske krugove. Dobro. I diplomatija. Pa se konačno otvara. To je još vrlo konkretan primjer. Nije imao vreme da se bavim, dolazi 11 sati, je posao išao u jedan. Evo da završim. Evo ovo što je, uništili smo Maticu iseljenika. Pa znate koliko Albanci rade preko dijaspore? Koliko lobiraju? Mi plaćamo američke i druge lobiste ogromne pare bez ikakvog efekta. Umjesto da podržimo organizovanje naših ljudi koji svoje ulažu, njima se veruje. Oni žive u Beču, žive u Švajcarskoj kao i Albanci. Ali albanska dijaspora je bolje organizovana. Ili... Pa dobro, a pričali smo i vi i ja jednom ovde, nije samo dijaspora, nije tu uradila puno ni akademija, nije tu uradila puno ni crkva, nije tu... Dobro, ja sad mogu sve da kritikujem, ali neću da vam kažem. Ja ne verujem da bi bilo, evo, možda je Anđelković donekle bio žrtva tih mojih angažmana kao civilnog društva protiv vlasti Miloševića. Ali izvinite, bez civilnog društva, Zoran Đinđić bi bio fusnota legenda. Dakle, u nekim periodima, a to je sad ovaj period, tebe, ako ti sopstveno civilno društvo nemaš uključeno u programe, ako sve svedeš na birokrate, na diplomate, e, i to je naš problem. Odsustvo, a nije kriv samo Vučić, vidite, to mu je nametnula Kvint grupa, to su pravila pregovaranja, odsustvo javnosti. A ne možeš da se pozoveš na nju. Sad je vreme pozvati se na sve sektore javnosti, brže napraviti to šta je to ministarstvo za dijasporu, Maticu iseljenika, podići te institucije, jer trajaće. Ovo je samo početak. Doneće se odluka da će se primiti sa ili bez uslova i onda imate žestoku borbu i za druge institucije, i za UNESCO, i za... Da. E, ali, ajde prvo i vas pitam za ovaj ponedeljak. Šta će tu, jer kažu, evo i malo pre smo pričali, da
izgleda tako, a i upućeni kažu, posle Orbana u Evropi da Vučić ima veoma dobre i privatno, lično odnose sa Makronom. I je li nam dobro što je ovo prva adresa Francuska, što se odavde kreće, šta može da se u koliko u politici i ovakvim stvarima sad može, vidjeli smo odnosi Srba i Mađara su nikad bolji. Ali šta možemo ovde na osnovu toga da crpimo? Šta možemo posle na Savetu bezbednosti, na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija? Ovaj izveštaj, kako je rekao predsednik, je loš. Loše je sačinjen. Šta nam je agenda za dalje? Ne znamo šta je, kako bi trebala da bude? Gledajte, pa prva stvar nije slučajno. Znate, kad se sa nekim sretnete 19 puta kao šef države ili predsednik vlade, pa šef države, vi ste već uspostavili neke dobre odnose, ne bi se susreli 19 puta, sad će biti 20. Druga stvar je, da budemo mi iskreni, mi sa Francuskom uvek smo imali solidne odnose, dobre odnose. Nikada nismo imali baš neke loše odnose. I kad se nismo slagali sa njihovim potezima, mi smo u Evropi imali na neki način uvek, sa Italijom i Francuskom smo uvek imali dobre odnose. Treba imati to u vidu. Treća stvar je, Francuska je ovde ušla sa ozbiljnim kapitalom. Gledajte, sad kad prošetate beogradskim aerodromom, nekako vam drago, lepo vam, osjećate se onako evropski, ako mogu tako da kažem, i onaj ko dođe, to mu je prvi susret sa Beogradom. To je Francuska je tu uložila, to je njihova kompanija uložila preko 700 miliona evra da takav aerodrom bude, da imamo još jednu pistu i tako dalje. I kada, i oni su stekli takođe poverenje da ne govorim o Vinči. Znate, Vinča kao najveće, što bi rekli naši ljudi u Evropi, je bilo smetište, to postaje sada industrija faktički, gde će se proizvodi i struja i gas i toplotna energija i tako dalje. To je takođe francusko-japanska srpska investicija. Znači, već se steklo neko značajno poverenje u stabilnost ekonomskog i političkog sistema u Srbiji, da kad nešto obećamo i dogovorimo, on se sprovodi. I zato vi možete sada razgovarati o mnogo većim projektima sa Francuskom. Ne bi vam Francuska dala helikoptere ako nema poverenje u vas da ste vi stvarno neki faktor stabilnosti i mira na Balkanu. A to znači ne bi mogli da razgovarate o Rafalima, to ne znači ćemo i dobiti ili nećemo i dobiti, vidjet ćemo. Ali ne bi ni bilo na temi razgovora uopšte ako vam oni ne veruju. A ne znam da ste shvatili šta je predsjednik rekao, to znači da će se razgovarati o dokapitalizaciji francuskih vojnih kompleksa, vojne industrije kompleksa, dokapitalizacije jednog broja naših vojnih resursa, da li je to Zastava, da li je to, šta je znam, Prvi Partizan ili nešto drugo, ja stvarno ne znam, ali to ne bitno što se mene tiče, ali je on vrlo precizno rekao, nećemo dati 51%, nećemo dati ni 50%, ali nam treba dokapitalizacija ako hoćemo da to bude ozbiljan izvozni proizvod. Pustite što drugi ratuju, pa ratuju i drugi proizvode oružje, pa prodaju, pa ratuju, pa i Amerikanci ratuju, ali proizvode oružje, a svo vreme prodaju oružje. Prema tome, od toga se također živi, radi veliki broj ljudi, to doprinosi porastu standarda. Znači, to je također jedno od važnih pitanja, zato ne pominjem sa energetiku, da ne govorimo o drugim svim investicijima, i zato je ta cifra o kojoj se priča toliko velika, po raznim osnovama, nešto dokapitalizacija, nešto zajednički projekti, nešto krediti koji su potrebni. E sada, kada sve to vi imate i kada uspostavite tako dobre ekonomske odnose i kada i oni takođe imaju ekonomski interes, jer ne ulaže on ovde samo zato što te voli, nego zato što i on hoće profit, on je onda zainteresovan i da te ozbiljno sasluša. I zato je predsednik, ako mogu tako da kažem, promenio je ugao posmatranja priče o Kosovu. Ne možemo da te sprečimo u Savet Evrope tako što će da kažemo da ti nisi država, nego možemo da tražimo da i Francuzi i svi drugi poštuju ono za šta su članice Saveta Evrope, a to je da se obezbedi ljudska, manjinska i sva druga pravna prava, ako mogu da upotrebim taj pleonazam, na nekoj teritoriji koja postaje članica Saveta Evrope. I ne zaboravimo da Francuska nikada nije bila baš lak lider. Bila je u vreme Mitterana ozbiljan lider, ali i Nemci su imali ozbiljan lidera, da budemo iskreni, u to vreme. Sada
kada Nemačka ima i pad bruto nacionalnog dohotka i kada nema stabilnu vlast, objektivno nema stabilnu vlast jer je mnogo jača AFD, a ovi imaju nestabilnu koaliciju, i kada imate Šolca koji je objektivno možda dobar birokrata, ali nije lider, mislim, znate, za lidera mora se rodite, možda budete vi akademik koliko hoćete, ali da ne bude i dobar sjajan arhitekt, ali da ne možda budete direktor arhitektonskog nekog projektnog biroa. To su činjenice. Macron je izrastao u evropskog lidera. Prema tome, njegov uticaj je sasvim sigurno značajan. Dobre, ali izrastao zato što je, što je zaista snaga u njemu ta koju treba da ima jedan lider ili zato što nema nikog drugog? I jedno i drugo. Pazite, njegov je ovo drugi mandat. Francuska je objektivno pokazala svoju stabilnost u ekonomskom smislu u odnosu na Nemačku koja je bila predvodnik ekonomskog razvoja Evrope. On je, ima hrabrosti da kaže ono što se meni ne sviđa. Kad kažem ne sviđa mi se, kad kaže on poslaću trupe Ukrajini, znači to onda preti ukupnom nekom ratu, ali sve jedno. Znači on ima hrabrosti da takve stvari kaže. Ali znate šta mi samo nije jasno? Ovo što obojica pričate. Vi kažete mi promenili smo ugao. Tražit ćemo od njih da poštuju... U ovom slučaju. Da. A šta nam... U slučaju Ujedinjenih nacija nismo promenili ugao. Mi govorimo o... Ne, ne, ne. Mi tražimo od istih zemalja da poštuju ono za što su i one u Savetu Evrope, a te iste zemlje nisu poštovale međunarodno pravo kad su nas gađali. Pa ne poštuju oni ni sad međunarodno pravo. Nije to sporno. I to smo toga svesni. Ali čekajte, a šta... A što mislite na ovom koloseku? Hoće, a na ovom neće? Ja ne tvrdim da hoće. Ja samo kažem, kao što sam govorio malo pre o utakmici... Da uradimo mi što je najbolje do nas. Partizan pobedi Real dva puta, pa posle izgubi, jel tako? Prošle sezone i to usred Madrida. Jel smo mi kao navijači verovali da će Partizan da pobedi dva puta usred Madrida? Pa nismo, ali da se nisu borili, ne bi pobedili. Tako i ovo. Ako imate dobre igrače i ako imate dobru argumentaciju i ako lepo to međusobno ukomponujete, te objasnite šta je, ima šanse da pobedimo. Ako se ne borite, nema šanse, ne pobedimo Real, nema šanse Real. Dobro, to mi je jasno, ali samo kad sam malo pre pitao da li je gospodin Janjić previše optimističan, na to sam mislio. Da li možemo da imamo toliku veru da će se oni držati tih principa ako se nisu na ovom koloseku držali? Niko to, ni gospodin Janić i ja nisam. Ali naše je da pokušamo. Ja mislim da lepo je. Ti si optimističniji od mene ili vi ste optimističniji. Ali ja sam rekao da se nadam da ćemo promeniti ugao. Nisam siguran, bit će velikih otpora. Upravo na ovoj ključnoj temi. To je bila jedna od momenta kada predstavnik javnosti, što obično najavi, skreće pažnju nekim sadašnjim kontrolorima namenske industrije da promene ponašanje. Pazite, pogledajte snimak. On mogu to da kažu četiri oka, te javnosti da kažu. Zašto ću vam reći? Pa ne, smeniš ga bre. Mi imamo ozbiljan problem. Mi imamo ozbiljan problem u nekoordiniranosti strategije razvoja. Ključ razvoja je energetska bezbednost, naravno, i o sektoru bezbednosti. Sad je došlo doba i namenske industrije. Investicija, rat traži investicije. Ako investiraš u rat, em ćeš zaraditi, em ćeš biti posle u izgradnji. Dakle, meni raduje ta najava. Ja ćeš biti vojno jači da si sigurni da neće neko te napraviti. Mene raduje ta promjena. Nadam se da će predsjednik izdržati, ja ga neće smeniti. Vidite, nije on prvi koji je to probao. Da se naša politika vodi interesima razvoja. Interesi odlučuju. Dakle, uzimimo Francusku. Pogledajte čuvari formule, naivna limunada. Ali Francuska nije ona toliko superiorna odnosno na bivšu Jugoslaviju i na Vinču kako deluje našim stvaraocima. Pa Francuska je preko Jugoslavije pravila veze sa SSR-om i razmenjivala tehnologije i napredovala u zapadnom svetu sa nuklearnim tehnologijama. Pa to ona priča Gojko Nikoliš i Pavle Savić, od koje smo mi napravili cirkus Pavle i Savle, kako se zvala, i ovu polu komediju, čuvari formule. U nuklearnom svetu Vinče je ozbiljan bio, nikad nije pravila atomsku bombu, to su trikovi, to dobri političari, treba da imaju trikove, ali je bila jedan od vodećih istraživača uz to, zahvaljujući toj vezi, u, na primjer, upotrebi nuklearne energije u poljoprivredi, to mora se obnoviti. Ako uđe tu jedan takav projekat, ma kakve milijarde, kakve 10 milijarde, 2 milijarde, što priča Evropske unije. Ljudi, da bi se jedna zastava
Vidite, sad govorim insajderski, ja znam koliko se bori ovde grupa da uđe u namensku industriju i bilo je krajnje vreme i dobro je što se predsjednik izjasnio, zadao kriterije. Nemoj da mi trgujete ko s Rio Tinto za rudne rente i ostalo. Dakle, jedna zastava, investicija u zastavu je 5 milijardi. Samo u jednu zastavu. A koliko treba akumulatora? Ali pa, da, pazite, zaboravite zastavu. Mislim, akumulatora. A gde ono što se više traži? Mine, ovo, čačak, da ne idemo sad. Pa to su, verujte, 20 milijardi. Ako odemo na nuklearnu energiju, pa vidite, ja sad da kažem jedan podatak koji je skrivan od javnosti. Sad Samardžić i ovi se prave pametni, jeli, pregovarači. Ali kada je bio taj razgovor sa Ahtisarijem, niko se nije obraćao američkom predstavniku, jer on je očekivao projekte. A pouzdano oni su imali spremljeni 40 milijardi dolara kao svoju učešće u energetici. Kosovo je deo podsistema, jedan povezano kad se upitaju na energetiku. Oni imaju ugalj, nemaju vodu. A mi zajedno kao Zapadni Balkan smo peta regija na svetu po bogatstvu voda, vetra, sunca. Dakle, kad se to uveže, onda vi dobijete konkurenta. Zato su nas bombardovali, jer smo se raspadali, nismo se... Ja lično mislim da i završavam. Kakve to ima veze sa Savetom Evrope? Direktne. Naravno, argumentovat ćeš položaj crkve. Zašto ne uvedemo Vatikan u igru? Pa on podržava koncept Srpske pravoslavne crkve koja je na papiru eksteritorijalnosti. Šta mi čekamo da nam Kurti donese specijalni zakon pa se borimo protiv Kurtija? Mnogo su smanjili naše repere. Mm-hmm. Ja lično mislim da je Macron u situaciji da pažljivo sluša i da ubeđuje i Vučića da dozvoli pristup pregovorima za njihovu investiciju u namensku industriju, jer ovo je namenska industrija, promenili se tehnologije, završam, ali brend. Ova Srbija i Bosna imaju brend u namenskoj industriji. Ja se prodaje. A kad, izvinite, kad neko investira, on ne bombarduje svoj aerodrom. Pa nisu bombardovali američku ambasadu, nego kinesku. Da. I za kraj, možda evo trebalo i ranije da vas pitam, dok nismo prešli na ovaj sastanak Makrona i to, šta je bio cilj posete Kurtijeve srpskim opštinama dan pred Brisel? Da. Iako su rekli svi, i Eulex rekao nenajavljeno. Pre toga da kažem, znate po čemu se prepoznaju lideri, kad ste malo pre pomenuli Makrona, pošto smo pričali o nuklearnim elektranama, kad su Nemci pre par godine posle onog događaja u Japanu zatvorili termoelektrane i atomske centrale, ali tako bilo, Macron nije odustao od atomske centrale. A onda 2-3 godine posle, koliko je to prošlo, u Dubaju se skupe, pa izađe onaj Kirby, kako se zove, i kaže budućnost je u nuklearnoj elektrani i potpiše 25 zemalja da je budućnost u nuklearnoj energiji, da je to zelena energija ili slične stvari, i sad sva Evropa priča o nuklearnoj elektrani. Zamislite da je to uradio Macron pre par godina kada su Nemci zabranili, doneli odluku da pogase nuklearne elektrane, pa ona bi ostali bez struje. Znači, mora da imate viziju, ako nemate viziju, ništa. E sad da se vratimo na ovo pitanje, da ne ispadne da smo pobegli od njega. Šta je bio cilj? Cilj je bio dalje zastrašivanje Srba, nema nikakve dileme. To je ono što ja pričam svo vreme. Kurti ima projekat da svakog dana, svakog drugog, trećeg dana napravi neku provokaciju protiv Srba, da ih zastrašuje, da postiče proterivanje i iseljavanje. Jer ono video da Srbi kolektivno neće baš lako da napuste, kao što je značajan broj 250.000 ljudi otišlo u leto 99. godine posle agresije. Znači, nema tog, što bi rekli, nema mogućnosti, nema te provokacije koje će onda napravi da ih natera, da oni sada ponovo natovare na kamionima i traktorima stvari da napuste Kosovo. Ali pojedina načinim provokacijama i zastrašivanjem, on misli da će stalno smanjivati broj Srba i etički očistiti Kosovo. I ovaj njegov odlazak tamo jeste upravo to s jedne strane, a s druge strane, on je pozvao jedan broj Albanaca da budu da glasaju protiv na ovom referendumu za smenu gradonačelnika. Što se mene tiče, to nema veliki značaj, zato što ostaju odbornici. Ali pokazuje da su svi Srbi koji postoje i žive tamo koji će glasati protiv tog gradonačelnika. Prema tome, pored zastrašivanja, pored plašenja tih ljudi, on ima i želju da spreči da Srbi izađu 50% i glasaju za smenu gradonačelnika na severu Kosova.
Hvala vam na ovoj analizi, hvala na ovom razgovoru. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.